Završio sam srednju elektrotehničku školu. Posle srednje upisao sam višu elektrotehničku školu na Voždovcu, a posle nje sam upisao IT akademiju. Ovo je moja porodica, ja sam Miloš Ostojić, imam 34 godine. Manje i ja se znamo od detinjstva, zabavljali smo se oko godinu dana pre nego što smo se venčali. Od uvek smo znali da želimo veliku porodicu. Nismo, kao svi parovi, nismo se trudili da idemo sve redom. Bila nam je najbitnija porodica. Ja sam želela puno dece. Hvala, sreća, mamina. Kada je krenuo na IT akademiju, bilo je super. Imali smo tada u tom trenutku troje dece, pa je bilo mnogo lakše. I IT akademija se prilagodila i njemu s obzirom na posao i porodicu, tako da je stizao sve. Način organizovanja nastave na IT akademiji mi je omogućio da uspešno i obavljam posao u firmi, i da se posvetim porodici i da završim sva predavanja, sve svoje obaveze prema IT akademiji koje su meni pomogle da se posao usavršim. Pored tradicionalnog, tu i online predavanje koje mi je više puta pomoglo kada nisam bio u mogućnosti da prisustvujem tradicionalnom, koje je isto pristupačno za nas koji smo bili zaposleni u popodnevnim terminima. Za IT akademiju sam saznao preko reklama na internetu, ali i od prijatelja koji su završili IT akademiju pre mene i bili su zadovoljni sa programom, pa sam iz tog razloga rešio i ja da je upišem. IT akademija mi je donela nova znanja, to jest upotpunio sam moja znanja koje sam već dobio u srednjoj, u višoj i posle na fakultetu. Upotpunila mi je praktično znanje koje su nam pomogli profesori na IT akademiji koji imaju dosta svog praktičnog i stručnog znanja, pošto rade u velikim kompanijama i mogli su direktno da nam odgovore na naša neka pitanja, na primjer kod mene iz moje svakodnevne prakse na koje sam probleme naišao, oni su mi to vrlo lako objasnili i demonstrirali. IT akademija mu je donela zaista više posla, više znanja i na poslu je dosta napredovala. IT akademija mi je donela kao prvo napređenje na mom poslu, drugo, širi spektar poslovanja. Pošto sam ja već pokrenuo bio privatan biznis, mogao sam sa tim većim kapacitetom znanja koje imam da proširim posao. Samim tim povećao mi se budžet i bolji život koji proizilazi iz toga. Pored znanja na IT akademiji sam upoznao i dosta prijatelja, a jednog od njih sam čak i zaposlio kod mene, da tako kažem. Nisam ga ja lično zaposlio, ali doveo sam ga na praksu kod nas i on je svojim znanjem koje je stekao u IT akademiji zaslužio da bude primljen za stalno. Ovo je moje radno mesto u gradskoj opštini Zemun. Ovde sam rukovodilac grupe za informacijne tehnologije, a ovo je kolega o kom sam vam pričao. Preporučio bih IT akademiju svima koji hoće da se prekvalifikuju na informacijne tehnologije ili da se usavrše na svoje već postojeće znanje. Ja sam imao neko predznanje, ja sam to predznanje, da kažem, osigurao i unapredio. IT akademiju bih preporučio svima.